Izvolite. Aj. Čekaj. Jedna. Magija! Gasi, daj. Čekaj, ćemo da ne zimde. Jesi, jesi pripremio metar? Ja slabo se vidim sad ovako. Ne. Čekaj, ako je, ne, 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 ne. Beži, baba, ne. Viš kako se slabo vidi, slabo vam je svetlo, evo, ajde. Koga juriš? Ne zimo! Pa, jurimo ovoga. Zimo dalje. Od 16, ako ne bude 16. Sad će da vidimo dalje 16. Ima da ga pojede, mi je. Znači, vamo, ma. Aj! Ej, stromirat ćeš ribu bez veze. Znači, vamo. Pa eto kuće je. Pojel mi je 16 kila mesa do sad. Ako ne bude 16 cenata, ništa je. Ali jako je bebi. Asistente, dođe. Jakiša, skloni se. Dođe, asistente. Pa iznaci ga. Kako će prsnuti u svetu. Aj, aj, brzo. Daj, kraj repa. Kraj dole vode. 6, 17. 17. 17. Puh. Šta sad radim dalje? Pa zadovoljni smo. Zadovoljni smo, gasimo. Zadovoljni smo, a? Zadovoljni smo.